Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu ćemo vam pokazati kako da pripremite domaće kiflice sa kačkavaljem. Sledi video recept, nadam se da će vam se dopasti i da ćete ih već prvom prilikom napraviti i javiti nam vaše utiske. Ovdje imamo toplo mlijeko u kojem sam dodala šećer i suvi kvasac. U pitanju je 240 ml mlijeka, 2 kašičice šećera i 2 kašičice, ravne kašičice suvog kvasca. Sve ću promiješati i ostaviti par minuta da se kvasac aktivira. Ovdje imam 3 jaja i 700 g brašna, jednu kašiku soli, ali ne celu, već onako nepunu, da vam tako objasnim, malo više od pola kašike soli, 120 ml ulja i ovaj aktiviran kvasac. Ovo ću premešati i zamesiti testo. Ukoliko je testo previše retko, dodati još malo brašna prilikom mešanja. Testo ćemo prvo premešati varjačom, a zatim ga raditi rukama nekoliko minuta i ostaviti da lepo naraste. Koliko će narastati zavisi od temperature u vašoj prostoriji i zavisi od toga, znači, da li je letnji ili zimski period, ali recimo da se duplira u svojoj zapremini, bit će dovoljno. I ovo testo je previše retko, dodat ću još malo brašna kao što sam rekla. I kada je testo dobro umešano, prekrićemo ga krpom, čistom krpom i ostaviti na toplom, ali ne na vrelom mestu, da polako narasta. Kada je testo dobro naraslo, stavit ćemo ga na pobrašnjenu radnu površinu i razvaljati oklagijom. Prilikom formiranja testa gledajte da napravite pravogaonik ili kvadrat, zato što će se kasnije lepše seći. Treba vremena da se lepo rastanji. I kada smo to završili, oštrim nožem ili onim sekačem za testo ćemo formirati odgovarajući oblik. Ja sam pravila pravogaonike koje je potrebno zaseći, ali već ćete to vidjeti za koji trenutak. I evo, testo je gotovo i sada ćemo ga iseći. Na pola, a zatim na još pola, da bi kiflice bile približno
jednake veličine. Uzmite što oštriji nož imate ili sekač za testo. I secite pravogaonike. Kačkavalj sam već izrendala i on se nalazi sa strane i vrlo brzo će biti upotrebljen. Rerna je uključena na 200 stepeni, ali ako vaša rerna peče nešto jače, vi slobodno uključite na 180. Ako volite da vaše kiflice budu veoma male, onda pravite manje kvadrate, odnosno pravogaonike. Zasecite testo na 3-4 mesta, ali ne do kraja, ne do ivice, nego ovako više u sredini. Puno je lakše ukoliko imate sekač za testo i uskoro ću vam pokazati kako njega da koristite. Evo vidite, on vrlo lako zaseče. Na 3-4 mesta. I sada ćemo stavljati fil. Ja volim kad ima jako puno kačkavalja i stavljala sam ga i unutra i preko, vidjet ćete vrlo brzo, a vi ukoliko ne želite toliko kačkavalja možete staviti i manje, a ne morate da ga rendate kao što sam uradila ja, nego možete da stavljate samo komadiće. Kako god vi volite, kako vam se dopada. Rendala sam na onom delu koji je predviđen za rendanje jabuka, zato što uopšte ne smeta kada se ovako nešto pravi da bude krupnije rendano. Testo ćemo premazati umućenim jajetom i staviti još malo kačkavalja preko. Kao što sam rekla, rerna je zagrejana, kod mene bila na 200 stepeni, a ako je vaša nešto jača, slobodno možete na 180. Ja obavezno pleh u kome pečem testa namažem margarinom, jer mi se čini da se tako zaista ne hvata. Mada malo će se otopiti ovaj kačkavalj i preći će preko, malo će se uhvatiti, ali vidjet ćete vrlo lako se razdvaja od pleha. S obzirom da smo testo ovako lepo zasekli, ono deluje vrlo, vrlo dekorativno kada se ispeče i vidi se fil koji ste stavili. Umjesto kačkavalja možete da stavite i običan sir ili već neki nadev po vašoj želji. Može to biti seckana šunka, pečenica, pileća prsa, šta god vi želite. Ili neka kombinacija. I sve ćemo ovako zamotati. Ova količina testa je sasvim dovoljna za jedan veliki pleh od rerne, da ne morate 2 puta da pečete. I evo sada ćemo premazati umućenim jajetom.
Nisu mi sve kiflice jednake veličine, ali vi ukoliko ste perfekcionista, onda se potrudite da vam svaki pravougaonik bude jednake veličine, pa će vam onda i kiflice biti jednake. I ono što je preostalo od kačkavalja ću staviti preko. Upotrebila sam negde oko 400 grama kačkavalja, ali vi možete da upotrebite koliko vi želite. Ukoliko smatrate da je to mnogo, slobodno stavite manje. Biće zaista ukusno. Ukusne su ove kifle i ukoliko su prazne. Ukoliko želite, možete da ostavite kifle i nekoliko minuta, 5 do 10 minuta da odstoje pre ubacivanja u rernu, ali ja lično mislim da nije potrebno, jer je testo dugo narastalo pre samog formiranja kiflica. I brzo će narasti i u rerni. I kao što sam rekla, sada ćemo dodati još malo kačkavalja preko. Kiflice se peku negde oko 25 do 30 minuta. Obilazite ih, gledajte da ne pregore, da ih ne prepečete. Možda ćete se iznenaditi koliko se brzo peku. Nadam se da vam se i ovaj video recept dopao. Ako jeste, lajkujte, šerujte i ostavite vaš komentar. Do narednog videa, puno pozdrava od vaše Milice. Prijatno!